Poslednje jutro pre ulaska u Santiago. Nadam se da ću ući do Emskela, još 20 km. Ništa nisam spavala. Kučići su lajali cele noći. Tek pred zoru oko 4 sam malo uhvatila sna. Onda se probudila u 6:30 da bih okačila blog. Buenos dias. Hi. Evo, Monte de Gozo na ulazu u Santiago i ovo je spomenik hodočasnicima. Međutim, evo, to je ograđeno i tu ne može da se uđe, puno je smeća. Odavde se vidi lepo grad. Eto, hodočasnici, Evo je katedrala. Evo atmosfera ispred. To su hodočasnici. Mariju se. To sam i ja.